Uz prisustvo predsjednika Stare Pazove Đorđa Radinovića, načelnika policijske uprave Stara Pazova Zorana Lazića, kao i predstavnika mesnih zajednica, danas su zvanično svečano otvorene policijske ispostave u Vojki i Golubincima. Razlog je bezbednost građana, naravno, na prvom mestu i naravno informisanje građana oko tih upravnih poslova sa sve što ih treba. Kada su nekoj nedoumici, imaće ovdje policajce gdje mogu da se informišu, ali pre svega i dolazak patrole noću, boravak ovdje u Vojki, imaju svoju kancelariju, svoj prostor. Otvaranje ovih kancelarija doprineće da bezbednost bude na još višem nivou, a građani ovu odluku podržavaju. Ovo je izuzetno dobro delo za naše meštane i naše selo, u koje se stvarno svakim dan doprinosi sve više i više da izgleda lepše i bezbednije. I zahvalni smo lokalnoj samoupravi što čine sve da naše selo bude koliko toliko bezbedno za omladinu, za starije. Pored Vojke, koja je kancelariju dobila ponovo nakon 15 godina, ispostava je otvorena i u Golubincima. Golubinci još više nego Vojka su udaljeni nekih 10 km od Stare Pazove. Naravno da je mnogo bezbednije kada ovdje bude kancelarija, kada policija bude ovdje svakodnevno i kada bude noć u patrola, mnogo će biti bezbednije. I sve ovo što radimo u saradnji sa policijom je zbog bezbednosti građana, pre svega naše omladine i djece. Znamo šta se danas dešava i jako je važno da bezbednost bude na višem nivou i sve to činimo iz tog razloga. Predsjednik Đorđe Radinović dodao je da je bezbednosna situacija u opštini zadovoljavajuća, a da će se u narednom periodu raditi na unapređenju iste. Sredstva za obnavljanje rada ove dve policijske ispostave izdvojile su lokalne mesne zajednice iz svog budžeta.